Protiv COVID-a trudnice mogu da se vakcinišu u drugom i trećem trimestru, znači ne mogu samo u prva tri meseca kada je organogeneza fetusa, odnosno deteta. Zatim protiv gripa takođe mogu da se vakcinišu i poželjno je da kad planiraju trudnoću da se vakcinišu. I protiv jedne i protiv druge bolesti, odnosno i protiv gripa i COVID-a.